Slučaj sudije Simeunovića je jedan u nizu nerazrešenih iz vremena pre 5. oktobra. To je serija slučajeva, da ne pominjem samo Slavka Ćuruviju ovoga trenutka, Dadu Vujasinović i mnoge druge novinare i ljude koji su bili u žiži javnosti, ali mnoge one koji su bili izvan javnosti, lokalnim sredinama, koji su tiho otišli zbog toga što je vlast pre 90. godina, upotrebljavajući nasilje, ugrožavala njihov život i urušavala pravni poredak.